tu negdje. Hoćeš tu stavimo, pa. Evo ovako. Sad ćemo da donesemo još sve šta ima. Mi smo sa Prištinskim pozorištem igrali ženidbu, predstavu u Republici Srpskoj i to je trebalo da bude gostovanje kao gostovanje. Međutim, baštionik Srpstva iz Banja Luke, koji jako vole Kosovo i Metohiju, ja ne znam da li ko voli više od ove ljude s Kosovo i Metohije od njih iz Republike Srpske. I znajući ko sam ja, šta sam ja, onda su nekako preko mene išli da to bude humanitarnog karaktera. I dogovor je bio da imamo 4 igranja, od 2 predstave novac uzmu oni, da oni nose na Kosovo i Metohiju, a od 2 igranja da to ja lično izaberem 2 porodice. S tim što to je bilo recimo 3.500 €, a onda je banjalučka policija kad je videla moju objavu, oni su, pošto nemaju budžet za to, nego su se privatno načelnike tražili od svih da pomognu, tako da su i oni 1.500 € recimo dali meni lično da pomognu narodu na Kosovo i Metohiji. I onda sam ja poželao da to bude nekako 2 ili 3 porodice na Kosovo i Metohiji, ne da bude baš samo Sjedinjenička Župa, nego prosto mora možda neko iz Morave, neko iz Metohije. Raspitivao sam se, prijatelji odavde su mi rekli za mog Boku, sve, ali ja sam rekao, ja bih volao da ja upoznam Boku, da ja vidim u kakvom je stanju. I kad sam ja došao i upoznao Boku juče, vidio sam u kakvim uslovima živi, ali ono što me jako iznenadilo prijatno, retko ko će da izjavi kao on, a to je da ja ga pitam, evo, hoćeš krevet? On kaže, ne ve krevet, imam krevet. Frižder, kaže, ne ve imam frižder, samo vrata malo neradano, vrata raspadnuta, nema ništa, ali ovo što je vama rekao i meni juče, kaže, veruj mi i da ništa ne donese. Ako doneseš nešto, hvala ti, ali ako ne doneseš ništa, opet hvala ti što si došao. Uopšte nije halapljiv, nije prevarant, vidi se koliko toliko da mu se donese, da mu se malo pomogne, on je zadovoljan, bukvalno. I onda kad sam vidio da je takav, ja sam mu rekao, to vam je rekao na početku, rekao sam mu za 2-3 dana da ću mu doneti sve. Mi smo juče bili, bukvalno danas mu donosimo ovo, ali od srca. Ono što smo kupili, to je, eto da kažem, frižider, televizor, jer televizor je najbolje društvo za neko ko živi sam, da se razumemo. Uplatili smo mu struju, neke dugove male, što je imao za struju i za kablovsku od prethodnih nekoliko meseci, i uplatili smo sve to u godinu dana unapred. Namirnica smo uzeli dosta, ima tu za baš dosta namirnica, uzeli smo nešto i za pranje, uzeli smo nešto za čišćenje za sudove, uzeli smo brašno, uzeli smo obuću zimsku, zimske cipele, letnje, papuče, ne znam, brašna, zejtini, sirća, pasulj nam je tražio, pasulj smo uzeli, uzeli smo krompir. Ima, čini mi se sad, imaće baš dosta toga, u smislu, ne kažem ja, nije ovo pomoć od 100.000 €, ali opet je jedna pomoć koja može dugo da mu potraje, u smislu da narednih meseci ne razmišlja ni o hrani, ni o internetu, ni o struji, da iole normalnije živi od ovoga. Ide ovako, znači ja sam ti bio juče i rekao sam ti, ovo je od mene, od Prištinskog pozorišta gde ja radim, i od braće i sestara iz Republike Srpske. Ovo nije pohvala za mene da sam ja nešto uradio, ne znam šta, nego ovo što mi sad radimo, ja bih voleo da neki drugi ljudi koji vide, a imaju novca, možda se nisu setili, ne kažem da neće, ima mnogo humanih ljudi, da ovo što ja radim, da oni rade, ako ne više, bar koliko ja. I ne mora da bude 100.000 €, opet neka bude 1.000, 2.000, 3.000 €, ali da se nađu pravi ljudi, malo para je potrebno da nekome, evo kao Boki, ako ništa drugo, malo ulepšamo taj život narednih, nema veze, godinu dana, 6 meseci, 5 godina, nije važno. Uvek će, kako da kažem, kogoda pomogne, nekako imaš dar od Boga, to je prosto, ne tražim ja od ljudi hvala, da kaže, evo ga, ovaj pomaže, bravo. Od ljudi mi ništa bukvalno ne treba, samo neka Bog gleda ovo što radimo i neka on bude zadovoljan, ja sam srećan. I mnogo sam srećan što baš njemu pomožemo, baš iz tog razloga što je jako nekako optimista, duhovit je, smeje se, šali se, uživali smo juče kad smo bili kod njega. Tako da mi je srce puno da smo ovo uradili. Još ono što sam obećao, nisam doneo pošto sutra pijaca, to su jedno 5 kokoški da čuva i neki mali rasad za paprike, paradajz, što će da zasadi za kuće, sve smo vidjeli, sve šta kako. I prvo kad izraste, meni mora paradajz da jedan. Porodice, usrećim. Izabrao sam tebe, čuo sam za tebe i drago mi je, zato što samo si rekao dobro što si došao.
Vidi ovako, tebi i sestri, sestri sam uplatio kablovsku i internet isto za godinu dana, znači naredni godinu dana struju. Obećavam isto, kao da isto on mi uzao podatke, sve, niko, ništa. Sad i ne mogu da pričam. Uzbuđen sam pozitivno, naravno. Rekao sam, ovo mi je prvi put ovako nešto, ovo je velika pomoć za mene. Zimiti imam, evo, brina sam šta ću sutra da pojedem, šta, u tom smislu, jer nemam nikakva primanja, nemam, ali ne dam se. Radim po nešto, snađem se, uzem 5-10 evra, i što je najvažnije, skoro nigde nisam dužan. A sad mi znači mnogo, znači imam hranu, imam plaćeno mi ovo. I ako zaradim neki 5-10, 15-20 evra, mogu da imam malo i džeparac. Prepoznao sam ga kad sam ga ugledao, ali ne znam odakle sam slio, znaš, negde sam video čoveka. I baš mi je drago. Pa, legenda, Zimin. E, ja sam, ja volim da se šalim i da ozbiljan sam i to me država. Znaš, a on sad kad bi počeo im priča, onda bi morao da se smijemo. I čovjek, i kad je tužan, on zna da ga da smije. Ali drago mi je, znači, što pomaže ljude, što je, ima lepe pesme, izbacuje, što je ovde kod nas. Dolaze mnogi, jel, odu samo u kafanu, napiju se, najedu se i baš je briga za narod. A mene Zimini, znači, ja ovaj datum, znači, oko Uskrs. Ja nikada neću da zaboravim. I veliko hvala od srca Zimiti. A i posebno, stvarno mi je dao i ništa da ne mi donija. Ništa, Zimiti. Ništa, ono, potrebno je. Ali nije sve u novcu, nije sve. Ja, i bogati ljudi umiru, i bogati su bolesni, ali barem čovjek da ima za osnovne stvari.